Za nas koji živimo severno od ekvatora, večeras zvanično počinje zima. Mada bi sudeći po temperaturama, mnogi rekli da je zima već počela. Ima i onih koji kažu da zima nije zima ako nema snega. A kada će nas ponovo obradovati snežne pahulje, proverava naša dežurna ekipa i Katarina Mišić. Katarina, najpre da ti poželimo dobro jutro. Šta kažu meteorolozi? Ima li snega na vidiku? Dobro jutro, Ana i Jovana. Dobro jutro naravno i svim našim gledalcima. Nedavno nas je obradovao prvi sneg, a ako je verovati današnjoj prognozi, snega neće biti bar još 7 dana. Neka je ta informacija razočarala, neke je možda i obradovala, ali da ne žurim ja u zaključke, dugoročnu prognozu donosi nam meteorolog amater Marko Čubrilo. Gospodine Čubrilo, dobro jutro, pa da čujemo odmah ono što nas zanima, dakle kakva će prognoza biti za praznike ako možemo uopšte toliko unapred da planiramo. Dobro jutro svima. Pravo ste, narednih 7 dana snega nema, ovaj mraz će nas napustiti već od sutra. Temperature idu u plus i to preko 10 i više stepeni. Nešto kiše, možda malo oko subota, ali bez bitnih količina, tako da snega nema u tom periodu, ni u nizima, ni na planinama. Oko 28. ide neka promjena. Ona će doneti pad temperature, ali opet to nije nešto veliko, neko veliko zahlađenje. Znači idemo na neki prosek. Pa bi nizije mogla na kratko imati tih par santimetara snega, planine će možda dobiti nešto malo, ali i to nije ona količina koju naše planine, kažemo, očekuju i treba da imaju u ovom periodu godine. Da, to jeste stvarno situacija koja nas je možda i iznenadila. Koliko je snega uopšte očekivano za naše podneblje? Pa vidite, što se tiče planina, to je svakako već neobično da sad nemaju sneg. Neki 10-15 santimetara je uobičajeno, ako ne i više, Kopaonik naravno i više od toga. Ali u ovih par nedelja decembra, eto tri ove nedelje, smo imali situaciju da jednostavno veći deo Evrope imao hladno vreme, vrlo niske temperature. U nekim predelima su to bili najhladniji dani od 1900. godine, ali ovaj naš deo Evrope, jugoistok, je ostao u toplom strujanju i ostali smo bez snega, kako u nizima, tako i na planinama, tako da nije uobičajeno, ali znalo se to javiti, naravno. A čemu dugujemo ovakve vremenske prilike? Pa konkretno, znači, ova je situacija takva da se raspored pritiska tako uspostavio da jednostavno neprekidne naš deo Evrope, znači, ostaje u tom toplom strujanju jugozapadnom i južnom, te nam je pristizao topao vazduh i po visini i u nižim predelima i nije bilo uslova za sneg, a stacionirana situacija tako sadržavala da je hladnoća stalno išla preko centralne Evrope prema zapad i mi smo ostali, eto, nekako uskraćeni za taj hladan prodor. Ili ko nekom odgovara pa kaže, dobro je, izbjegli smo tu hladnoću. Da, apsolutno. Evo, ako bismo se osvrnuli možda na neke prethodne zime ili konkretno evo baš na prošlu zimu, kakva je situacija, možemo li da kažemo da smo tu negde oko proseka kada se sve sabere i oduzme? Pa znate kako, mi smo ušli neki period toplih i zima koja se siromašnije snegom, ona traje već nekoliko godina. Recimo, prošla zima je donela, hajde kažemo, neku obrnutu situaciju, odnosno na ovo, pa ste imali relativno rani početak hladnog vremena, čak ste i pre nekih desetak dana, recimo, u poređenju sa prošlom godinom, imali čak i ozbiljniji sneg, ali je posle, vrlo brzo, već nekdo oko 6. 7. januara pa nadalje otoplilo i realno više nije bilo prave zime do kraja februara. Tako da ove godine, ako bi se nastavio trend koji trenutno se nazire, ova zima bi išla obrnuto odnosno na prošlu, pa ćemo imati zapravo najhladniji period kasnije u zimi, tako da bismo mi vjerovatno u proseku negde bili tu gde jesmo u posljednjih 5-6 godina, što je opet malo iznad višegodišnjeg proseka, ali negde u trendu posljednjih 6-7 zima. Da, evo, vi ste nam iznali sada neke prognoze što se tiče ove zime, pa od čega to zavisi zapravo, šta je to može da se desi pa da se situacija zapravo promeni i da ne bude tako kako meteorolozi sada prognoziraju? Atmosfera je jako komplikovan sistem, jako mnogo faktora utiče kako i atmosferskih, tako i hidroloških. Jednostavno, sve nakon 5 dana je podložno velikim promjenama. Bez obzira na ogromne pare koje su uložene u prognostičke sisteme, u računarske sisteme, sve nakon 5 dana je jako podložno promjenama i realno gledano te dugoročne projekcije, to je isto prognoze, služe kao neka vrsta orijentira. Iako mi kažemo, recimo, mi meteorolozi da će nešto biti u nekom dugoročnijem periodu, ne treba to doslovce uzimati za obzir. I zaista su promjene moguće. Pogotovo u ovom periodu kada je atmosfera jako dinamična i kada i najmanji pomeraj u nekom, recimo, sistemu pritiska visokog ili niskog donosi po kaskadnom sistemu dalje promjene u narednih 5, 6 ili 7 dana. To je famozni efekat leptira, kako se spominje često u knjigama. Da, evo, da se dotaknemo i Evrope. Mi smo jedni od retkih, zapravo možda jedini u Evropi, jugoistočna Evropa, koja može, eto, neki bi rekli da je ovo toplije vreme da im odgovara, a u Evropi je situacija drugačija.
Da, dosta je bilo hladno, sad kod njih polako otoplja, i kod njih će kraj decembra biti znatno topliji, odnosno ove tri nedelje. Znate šta, sa kod nas to je jako podeljeno mišljenje. Recimo, poljoprivrednici će reći treba nam kiša, treba nam snega pogotovo, treba neko da navlaži to zemljište. Ako uđemo u suvu zimu, pa suvo proleće i uđemo u vrelo leto, mi ćemo problem sa sušom koju smo imali prošle godine. Džaba tih letnjih kiša nosi više štete nego koristi. Nama treba sada nešto da se nakupi u zemljištu, a to ipak sneg je najbolji izvor vlage, on se kad se počne topiti, topi polako i duboko, na par metara natapa zemljište. Večeras počinje zima, pa eto da se dotaknemo i toga. Kažu da je to najduži dan, najduža noć, odnosno najkraći dan u godini, pa pojasnite nam malo taj fenomen i uopšte razliku između meteorološke i astronomske zime. Da, u našem obrtanju ili kretanju zemlje oko sunca, to je ekliptika, ali da mi imamo periode ili revolucije, imamo periode kada zemlja se nađe u tom položaju kako mi je sada, da je noć najduža, dan je najkraći i tada mi ulazimo u astronomsku zimu. E sad, astronomska zima se ravna po tim datumima, znači kratkodnevnice, pa onda će doći prolećna radnodnevnica, pa letnja dugodnevnica i tako dalje, a meteorolozi radi lakšeg računanja, jednostavno statistike, tako da kažemo, drže cele mesece. Pa je recimo meteorološka zima od 1. decembra do 1. marta, a astronomska prati taj, kažemo, ritam na obilaska zemlje oko sunca. I evo da podvučemo za kraj još jednom informaciju koja nas sve verovatno najviše zanima. Zaključili smo da ne možemo prognozirati sa sigurnošću ništa duže od 5 dana, ali evo da ponovimo još jednom kako vreme bi moglo biti za doček. Za doček verovatno neko umereno hladno vreme, možda malo toplije od proseka, ali može biti tu mraza do minus 2-3 stepena. Verovatno bez padavina, ali opet ne mogu vam ništa sa sigurnošću reći, ali taj period od recimo 1. pa do 7. 8. januara bi imali trend promenljivog vremena, češćih padavina, tu bi moglo biti snega, bare na kratkoj nizijama, ne neki veliki snegovi. I onda negde tamo polovinom januara čekamo, kažemo, verovatno za naš deo Evropi najhladniji deo zime. Hvala vam puno na izvrnu vremenu. Hvala vam na pozivu, doviđenja. Eto, poštovani gledalci, čuli ste, dakle, u narednih 7 dana ne možemo da očekujemo sneg, baš što se tiče današnje prognoze. Ja iskreno moram da priznam da je mene ta informacija obradovala, budući da radim na terenu. Verujem da bi se i ostatak dežurne ekipe složio. A šta vi u studiju kažete? Ja jedva čekam sneg, moram to da ti jedva kažem, Katarina. Jedva čekam sneg, da. Za praznike, za Božić. Da, nekako mi nova godina nije nova godina ako nije snežna nova godina, da. Ali eto, ništa od toga izgleda 31. decembra. Ništa. Ali tebe, čekamo, Katarina, ne. Svakako razumemo i mi tako mislimo, da, kad smo s druge strane. Kad smo na terenu, tako je. Hvala, hvala našoj Katarini. Puno.